evo prilike i da pozovete gledalce na glasanje, da im se predstavite onako kako vi želite u jednoj rečenici kratko. Pozovite ih da glasaju za vas. Pa ja večeras nisam stigao, pošto sam krećio, ostalo nisam stigao da naručim svoje glasače. Jel da? Pa da, ja sam došao revijalno. Oh, dobro. Pa ću samo jedno pitanje za vas. Reći. Na kraju emisije u prvom krugu, gde ste bili gost, vi ste mi zamerili izbor takmičara. Na koga se to odnosilo? Neću ti reći. Morate imam pravo, neću ti reći. A znam zašto sam vas to pitala. Neću ti reći. Zamerili ste mi u živom programu, a nije mi bilo prijatno. Dobro. Rekli ste, pazi na izbor gostiju. Na koga ste mislili? Hoćete znači, sada kažete? Znači, vraćaš mi. Vraćam, moram da vratim. Stavljaš mu da... Dobro, mislim, ja sam uvek ta osoba koja ne beži da kaže ono što je mislila. Mislila sam na mog protivnika, ne kao čoveka i ne kao svaka čast na Duborezu, nije mi se dopalo ovo nudizam. Ja nisam obudem s vama isto, mislim. Svaka čast. Nije mi se to dopalo i mogu iskreno da ti kažem, nije mi se dopalo ovaj učesnik iz Lačarka. Ne znam kako se čovjek zove. Eto. Na njih ste mislili kada ste mi zamerili. Eto, mislim, uspela si. Ja nikad nisam bila da ne kažem ono što mislim. Koštalo me u životu, ne koštalo, više puta koštalo. Mene su pomerali dve nedelje zbog vas da bi bio s vama. Sad neću, to nije tačno. Možda da radite, nije tačno. Niste došli na spen, zvao sam smesa danu napred. Ali nećemo tome, sad završavam emisiju. Ja sam došao samo Roberte, faca 2, broj za glasanje 3232. A kažu da svaka prava faca, osim što je dobro u kuhinji, mora da bude i sveznalica. E pa da vidimo kakve su one sveznalice. Koja se zemlja naziva zemljom Lala? Holandija. Holandija. Ko ili šta je Ben Akiba? Pojma. Ben Akiba je nekad bilo pozorište u Novom Sadu, a to nema veze s Branislavom Nušićem. Gde se nalazi zid plača? Veruj da nemam pojma. Pored Palestine, u nekoj male državici Izraela. Šta je tiramisu? Pa kolač. Tiramisu je grozna grčka salata. Kolač. Torta, kao torta kolač. Ko je autor knjige Mein Kampf? Znaš kako sam čitala lektire? Svaku redovno. A pored lektira nijedno. Adolf Hitler. Žir je plod kog drveta? Hrasta. Hrasta. Ko polaže Hipokratovu zakletvu? Lekari. Pa u svetu polažu doktori, a kod nas trgovci. Koja pevačica je osvojila ove godine Oskar popularnosti za najbolju pop pevačicu? Sef Aleksić. Kod nas ili? Kod nas. Popevačica. Nisam znao da kod nas imam popevačica. Gde se nalazi Stonehenge? Ne mogu sad da se znam i sve, ali ne mogu se setiti. Stonehenge se nalazi u Engleskoj. Koja zemlja na geografskoj karti ima oblik čizme? Pa Italija. Italija.